Dobroveče, vredni radni, pomalo pošteni narode Balkana, dijaspore, čao, legendo. A? Stvarno odgovara mi, ođe, vrtaj ti. Kako je to jakno? Aljali, pa sad, znaš, kad je na bilo... Na sliženju, ono, od migranta što si kupio. Pa možda veruješ da je lik otišao? Pa ne, oni su mi rekli, brate, ti... Ali stani, ne. Uđi, izaberi, reci nam, i duplo jeftinije. Dobro, no, sad, znači, nemoj da nas gleda čist intelekt, oni znaju, Buras, da to nije bilo tako. Pravo. Nego su ga ojadili migranti, kao, te bra, imamo neku jaknu, razumeš, ovo ono jedva to naboli na srpskom, i ovaj kao pošto, ovaj kao toliko, i kao to, i evo ga. Ali dao sam im, brate, eura i rekao sam im da to vrijedi mnogo više dinara nego što vrijedi, nisu se snašli. Hvala Dijani Malnar na ovom duksu što mi je obezbedila da obučem večeras. Ovo mi je, ako ne možete da stignete da odete u spa centar, u saunu ili šta već, ovo je ta priča, ovo obučeš i maturi pod ovim reflektorima zasigurno gubiš 17 kg za 3 sata. Tako da vidit ćemo šta će ostati od pande nakon ova 3 sata pred krajem misije, vidit ćemo kako izgleda. Da, eto, to je to. Ovaj, ako možda bude ono kaplje, da vam bude jasno i zašto. Dobro, dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli u emisiju Pitan za druga na Red TV. Evo, kao što ste navikli, svakog dana pratimo najzanimljivije dešavanje iz zadruge. Prenosimo vam to u video ovih pregleda dana ili vikenda u današnjem slučaju. U ovom slučaju vikenda, šta se izdešavalo? Izdešavalo se svašta. Da, bilo je dosta jako. Mislim, imamo dva dana spakovana za vas da pogledamo, naravno i za nas. Imali smo i pitanja novinara. I, ne znam, ispadanje i ovo i tokom dosta dana razno razne stvari. Dosta krenulo, dosta svega i svačega, svašta. Ali da ne pričamo, pričat ćemo onako detaljnije kada to sve krene. Birali su ko je, kako je bilo ono, promišljen. Promišljen, da. Meni najjača priča od svega toga kad su dobili zadatak da biraju ko je, ono, kao, ko je naj tu promišljen, oni nisu znali da li je promišljen dobro ili loše. Da. Mislim, kao, to je često u zadruzi, kao, da li ga ja sad, znaš. Slušaj, ti si smeće jedno jer si promišljen, ovo je kao, kao, si radio nekad zadatak iz matematike. I onda kažeš kao, moraš da razmisliš naš kao. To mi će promišljeno, on kao, hvala, kao, zašto hvala, htio sam da ga uvrijedim, kao, što? Kako moja uvreda nije uspjela? Šta se dešava, sa šta da radim? To, uglavnom, svašta nešto se izdržavalo, vidjet ćete to, naravno, gledat ćemo i klipove, i fotke, i predloge, highlighte, sve ono što ste već navikli. Da vas podsjetimo samo, Kuća dobre muzike, 937, Red Radio, dok se vozite kroz grad i kroz gradske gužve vašim automobilima. I evo ja da kažem, tenkovima, šta god dok se ne vozite, ajde, pošto svaki put kažem, pa me ti ispraviš, kao, ajde, se vozite i slušaj. Uglavnom, dok se ne vozite, čitajte Red Portal, sve što vas zanima i sve što vas ne zanima, nalazi se na jednom mjestu. Uzmeš, listaš, u isto vrijeme možeš da gledaš i nas. Dakle, postoji tamo opcija gledaj Red TV ili slušaj Red Radio, klikneš play i listaš, čitaš sve. Ma čitajte i dok se vozite, boli vas ufa. Probaj, to je to, pun gaz, brate, razumiješ. Dobro, okej, ne mora. Šalim se, naravno. Stvarno, možda neko gleda i proba to. Nemojte da probate to, kod kuće nikako. Ali na autoputu može. Ajmo par kratkih klipova za početak emisije, malo da se onako razveselimo i to. Imamo jedan klip koji prikazuje Kendija i mene u fullu. Znači, ništa bolje nije moglo da nas opiše, pogledajte. Jesmo rekli da to nećemo pustiti. Ne, to nije to. A nije to? Okej. Pogledajte ovo, molim. Ovaj može, sad se skonto koji je. Ovaj može, ajmo. Evo, kapirate zašto sad? Mi smo ovde i kao... Ali doći će kraj zadruge. A onaj pitbull bi mogao predstavljati recimo Kristijana ili tako neko kao, što je bilo? Bilo koga u stvari iz zadruge, jer kad izađu, mi ćemo biti manji od makovog zrna. Gosti u emisiji reći, to je sve bila šala, mi se izvinjavamo, evo javno se izvinjavamo, ovim Putinom javno kažemo emisiju. Izvinite. Polako, bit će i toga. Ajmo da. Imamo još jedan klip, moramo pustiti, ovo je jedan bojem, jedan gospodin, jedan kralj. Molim vas, obratite pažnju na ovu legendu, mislim, šta dalje pričati. Noge, bijance me,
kad je ovaj Ćale ustao sa poda, brati, kao, ujebo ti, ima vas na svakom čošku, znaš, kakav neuspeli beg od policije, kralju, nevjerovatno. Dobro, dobro, držalo se. Pozdrav za kralja. Svaka čast. Možemo sad već da najavimo da ćemo vrlo brzo, uskoro, organizovati još jedan neoficijalni casting, tako da ako želite, prijavite se, pošaljite nam kratak video. Precizni datum bit će kraj februara, početak marta, eto da im kažem, da im približim ljudima, brate, da do tada imaju vremena da šalju. Stani, znači spremite klip u trajanju do 60 sekundi, predstavite se, uradite nešto zanimljivo, simpatično. Nešto što vi možete, a možda neko drugi ne može. E da, evo ga Instagram profil na koji to treba da pošaljete, red, donja crta, pitam za druga. I kad ste već tu, pošaljite nam i fotke, klipovi i sve ostalo što ide uz to, što puštamo u emisiji, dakle samo da je smešno, idemo veze sa zadrugom. Hoćemo na naslove. Dobro, sa klipovi i fotke koji nemaju veze sa zadrugom. Ne, rekao sam koji imaju veze sa zadrugom. Ako imaju, da. Ja mislim da se tako rekao. Nebitno. Izvini. A znate već. Veliko ste čuli. Ništa, ajmo na naslove da vidimo šta ćemo to sve, o čemu ćemo sve to pričati večeras. Mi smo izabrali par tema koje su nam učinile zanimljivom, ali bit će tu naravno sve što se izdešavalo tokom vikenda. Ajmo na prvi naslov. Da, previše stvari se desilo. Evo recimo, ovo je poprilično zanimljivo i znam da dosta vas želi ovo da vidi i da vidi u kom će se smjeru odvijati ovaj odnos. Kaže, razotkriveni Đedović obelodanio plan Jovane Misice, ostavlja Luku, a onda planira vezu sa Karićem. Mini do detalja prepričao sve njihove tajne sastanke. Tajne sastanke? Ona je ostala u šoku. Eto, maturi, bolje da smo Đedovića zvali ovdje da nam napravi onu natalnu kartu nego Zorana Šumadinca. Prvo, ti si saznao da si drugi poznat nego što jesi u stvari. Da, baš sam začarao. Meni reče prošle godine, kaže, ljubav, katastrofa, nikad ništa, ono, grđe, ja nikad bolje nije bilo, hvala Bogu da kucnu drugo. Pa tu nešto rekao da neće biti, u stvari, kako je Zoki rekao, tako je sve kontra, tako da izgleda će biti novo. Znači, treba zvati Zokija, ono što vam on kaže, suprotno se desi, znate šta vam se neće desiti za početak. Vidjet ćemo da li će se ovo Đedovićevo predviđenje obistiniti ili šta će tu da se izdešava. Ja nešto ne verujem da je Misica spremna na ovu priču, na ovu igru, ne djeluje mi ona tako. Pa pazi, postoje razne priče, razne varijacije, ne djeluje. Onda bi bila Lisica da jeste, ne bi bila Misica. Neko bi je čak tako nazvao, možda dobru si ideju dao. Dobro si ideju dao, možda neko tako nazove. Eto, da znate se. Eto, mogli bi tako recimo neko. Da znate čija je to ideja bila. Ako je takva, mi smo prvi rekli, evo prvi februar. Normalno. Posle šest mjeseci, ajde vidimo sljedeći nastup. Ajmo dalje. Kaže, karambol u beloj kući. Matora obelodanila poruke i sanjinog duksa pred zadrugarima. Stankovićeva se zaletela na bivšu devojku. Eto, kao što ste vidjeli, ako je ko gledao, ako ko nije vidjet će večeras. Gorelo je na pitanjima novinara, poruke u duksu. Nevjerovatno. I to nešto kao u šivene, nisam nije najbolji to skonto, gledat ćemo zajedno večeras. Kolač u tiganju, poruke u duksu. Sve standardno, sve normalno. Sve razume. Sve kao inače. Sve kako ide, broj. Mislim, Sanja se naljutila i iznervirala zato što je Matora pričala o tome kako se pegla. Da. Ona možda nije znala kako se pegla duks. Na svakoj etiketi piše kako se pegla. Piše kako se pegla, a ona je rekla kao našla je tu porukice kako se pegla. Tako je. Ona je možda pogrešno shvatila. Da. Ali, mislim, pričat ćemo o tome detaljnije, svakako zanimljiva jedna priča i saznali smo još neke priče da se dešavalo još nešto između Sanji i nekog zadrugara, ali o tom potom nešto kasnije da vidimo sljedeći naslov. Idemo dalje, gledamo naredni naslov koji kaže ljubavni skandal. Tara napravila šljivu na vratu od poljupca, pa napravila haos u garderoberu. Skini se ti mali debeli iskompleksirani kepecu. Ovdje je Tara zaboravila da doda sa Novog Beograda. Mada, moram budem iskren, kad sam prvi put pročitao ovaj naslov, imao sam, znači, nekako me dušo zavolelo, osjetio sam kao da se meni obraća ti mali, debeli, iskompleksirani kepec. Znam. Kao da me neko proziva. Pa ja nisam skonto kako sam gledao, znaš, vamo naslov da otvorim, ja sam mislio da ti pričaš sam sebi, inače, nisam vidio da si krenuo da čitaš naslov. Sam sebi kao, skloni se ti mali, debeli, iskompleksirani kepec. Kao što je u kadru. Vidjet ćete i ovu situaciju, to u garderoberu bilo poprilično zanimljivo. Tara mu je napravila šljivu na vratu, pa kad bude izašao, to će da kompletira jednom šljivom na oku kad bude vidio ženu. U suštini, dobit će šljive od njemu dragih žena. Tako je. Da tako kaže. Jer, razumeš, samo je pitanje kako će da upotrebi te šljive. I onda ćemo znati da li je pravi muškarac ili papučar. Ako pola od tih šljiva ode u džem, a pola u rakiju, onda je, razumeš, papučar. Ne, ako ode u... A da. Ako sve ode u rakiju. Ako sve ode u rakiju, nema ni knedu, ni ništa to što vam pada na pamet. Znači, samo rakija, to je pravi muškarac. Normalno. Tako, idemo na sljedeći nastup. Kaže, ovo, opet ovo, ovo je problem, evo od kad je počela zadruga, jedan, a ne ova. Ovo će nam doći glave, druže. Ovo je mnogima sinoć promaklo, Jovana Misica iskoristila svađu, pa ovog zadrugara uhvatila za zadnicu leteće perje. Da. Eto.
Ja nikad nisam vidio to, leteće perje. Leteće perje nisam nije, ali to možda kada od neke ptice krene da pada, pa to je kao letno, ali to je padajuće perje. Ne, znaš šta je to? To je kad se perje od ptice osamostali, kad poraste i kaže, mama, ja neću više i... Da. Koji će mi perje? E, ajde sad da malo ovaj naslov protumačimo. Znači, prvo što nam je zapalo za oko bilo je to da je Đedović na aparatima, jer evo, ni njegovo proročanstvo se neće obistiniti izgleda, ne znamo, ali mislice je prišao nekom drugom i hvatilo ga za zadnicu, nije bio u ovom slučaju Karić, ali o tom potom zapiljivo. Još jedna interesantna stvar koju niko nije primetio, Šaj je bio tu za Šankom, spremao je klopu. I seckao je. Luka, matori. To smo mi zapravo, nama je to bilo znamo, on je seckao Luka u tom trenutku. I onda se ova možda istripovala kad je prolazila, vidjela Luk i kao Luka i kao... Da, da. Ona je čula kako nam kaže, sitnije to Luka. Da. Kao, e, mislio, ali možda i ne, eto, leteće perije. Neće moći da se opere i sve te lenje fora ovog svijeta. Naravno. Ima jedna dobra fora, ali je ovaj... Aj, reci. Mislim da ovaj, opet ponavljamo da je ovo najjača sezona do sada. Najgledanija, najzanimljivija, ima najviše priča koje tek treba da se razvežu i tako dalje. Oni čak piju i premium mineralnu vodu koja će leteti iz pravca Tare ka Misici kada Tara ovo bude vidjela na klipovima. Eto. To je fora, ali je premium. Sad smo i mi... Treba će vam malo. Sad smo i mi Nostradamusi, pa malo predviđamo. Na leteće perije. Pozdrav za perije. Idemo dalje, gledamo naredni naslov. Molim vas, imamo još 2-3 komada. To je to opet Ša. Ne mogu da je smislim, nakon burne svađe starom, Ša priznao Franu nešto što će joj razoriti sve što je planirala sa njim. Bože, dragi. Kako stvari stoje, misli da će Fran ovdje opet izvuče deblji kraj zbog ovog razgovora i zato što Ša Taru ne može da smisli. Inače, mi ga razumemo ovdje, nije lako smisliti nešto. On je dobar u smišljenju pesama, kapiraš i tekstova i to. Mada i tamo kreativnost se koliko toliko znaš gubi jer si ti stalno okruženi s tim ljudima, primaš iste informacije, pa malo se gubi na kreativnosti i zato ne može da smisli neke stvari. Evo, aj vi zažmurite. I sad smislite nešto. Smislite vi Taru. Zažmurite i smislite Taru. Jer mi nismo mogli da smislimo pjesmu Đale i Bube kad smo trebali na Zadrugoviziju, a znate koliko ih slušam i sve to, a ne šta drugo, tako da on nije mogao da smisli. Lagano. Idemo na naredni naslov, ajde još dve situacije da vam objasnimo. Totalno nevjerovatno. Kaže, palo priznanje koje je i sam slutio. Miljana klekla pred Zolom i molila ga da imaju odnose, pa mu otkrila da smo zbog toga želili da se pomire. Rodila bih tvoje dete. Šta, da smo zbog toga, šta radiš bi? Da samo zbog toga želi da se pomire. Izvini, imam disleksiju. Ali eto, Miljana voli Zolu u svakom slučaju jer kad neko želi, zoli. Da rodi dijete nakon svega što se izdešavalo u njihovom odnosu, to je ona definitivno 100%. Znaš što da kažeš? Ništa, Matiš. Ja te zaglim ovako. Možda vratiš naslov, molim. I nemoj samo glupu foru da baciš. Neću. Jer mislim da znam šta ti... Neću, bre, brate. Ajde. Može se vratiti ovaj naslov. Mislim, nama je drago da se oni, mi bi voljeli da se oni pomire. To je naravno par naše emisije, naš omiljeni par i ostalo. Pogledaj ti emociju, Matori. Pogledaj ti ovu emociju, kralju. Želi da se pomire. Rodila bih tvoje dete. Pa. I treba. Treća sreća. Tako je. Jesam ti rekao, nemoj, brate. Znala nema ti je to palo na pamet. Ništa nije rekao. Ovo se nije desilo, zaboravite. Idemo na naredni naslov. Ovo je prava ljubav. Evo sad ćete vidjeti zašto. Pogledaj još jedan naslov. Evo ti. Matori, ovo je ljubav za cijel život. Miljana otkrila kako Zoli sada mirišu čarape i donji veš. Pa dobila napad ljubomore na Anu Bulatović. Luda ljubav, definitivno, jer ko ima želudac i hrabrost za Zoli pomiriše čarape i donje veš, to je onda jedan jasan pokazatelj da je on zaljubljen u njega. Miljo, mi navijamo za tebe i da bi sve bilo kako treba, može jedna Milja! Jer besmisleno je sve drugo. Evo sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Zaslužili smo ljubavi, hvala ti. E, dobro. Sve ovo i još mnogo toga u pregledima vikenda koje smo pripremili za vas i koje ćemo gledati u naredna 3 sata, naravno. Od večera spočinjemo novi ciklus kviza, uvijek sam to želao kažem. I imamo nove takmičare, Peđa je apsolutni pobednik januara, večera stražimo novo dvoje koji će možda pokrenuti svoj neki dobitni niz. Zato zovite na 0677-300-300. Ko je spreman da pokaže svoje znanje? Pričamo o tome kasnije, zovite nas. 0677-300-300, pratite ove preglede vikenda. Sparta. Za 10 sekundi. Nemoj da me smaraš! Ajde, dobro, opušti se. Opušti se, već je počelo da te radi, brate. Počeo si da mršaš, već vidim da si 2 kg mršavio od kada je počela emisija. Za 10 sekundi, sjajna gošća sa nama. Ajde.